I pozdrav svima ljudi, ja sam Mika Crazy i dobrodošli nazad u GTA 5 Online. U današnjoj epizodi i radimo nešto što je po meni je zanimljivo jako. Tako da, kao što možete vidjeti, već sam stavio waypoint gde idemo, a idemo u mod shop. Zašto idemo u mod shop? Kao što vidite isto, vozim ovaj auto, a to je auto koji... Kada kupite GTA 5 Online, kad krenete da ga igrate, vi ovo auto dobijate za džabe. Znači, kao tipa poklon od Rockstar Gamesa, nemam blage veze, nije ni bitno, mislim, u suštini. Vi dobijate ovaj auto koji sam ja nabuđio ranije, vidite kakve roze, odvratan, nikakav. I za free auto, sad ćete da vidite, samo trenutak da izađemo na put, negde gde je kao malo bolje, on uopšte ne ide loše. Znači, nije nešto preterano spor. Ima neko fino ubrzanje, ovo ono, skretanje, nothing special, tako da meni se baš nešto ne sviđa, ali sad ćemo dodamo da ga mi nabuđimo malo više, da vidimo, provera će biti da li ovo auto koje je free, kad se nabuđi, da li može da ide dobro, da ima jako skretanje i te neke zajebancije, tako da sad ćemo da idemo da mi to sve istestiramo, samo da nađemo gde je beše mod shop, da mod shop je ovde, samo trenutak da ja tu uđem i tu trebamo ovako skrenemo i da tu je, tako da sad ćemo se vidimo unutra. And yeah, idemo, ovde smo, sad ćemo mi ovako da krenemo lepo, armor upgrade ceo, znači 100%, brakes, yep, bumpers, front of course, I like it baby, I like it. Engine, znači ono do kraja. Ovo, kako izgleda dobro čovječe. Dop, eksploziv, ne. Ovo, kako mi se više sviđa, da li ovako? Ovako mi se više sviđa, definitivno. Ovo, mamicu mu, ne. Dva, brate, jer zašto da ne. Sirena, ništa. Lights, neon layout. Kako, čeki, da li front, back, inside, da, svuda da ga ima, sviđa mi se. Neon color, mi ovo auto neće da bude roze više, znači neće bude roze, neće da bude više sigurno. Tako da, ne znamo koju boju da ga stavim, da li da ga stavim u red, ne red, mada ja nemam nijedno crveno auto, nijedna boja nije crvena, tako da može crveno da bude. Idemo, vraćamo se nazad, lost, full coverage, mislim da to već imam, plate, a to je ovo, to je smiješ, šta, what the fuck, what? A koje mi je sad, a ta, okej, respray, da vidimo, primary color, chrome mi je zaključano, ovo, čeki, crew, a bre, čeki, moramo ovako da ga namestimo, da mi bude zgodno, samo trenutak, metallic, u čovječe, gledaj ti koliko to loše izgleda, brate. Čovječe. Čekaj, ne, mat. Mat nije loše. Crveno. Kako izgleda dobro. A da li ima nešto što se slaže uz ovo crveno dole? A da ne bude primary color crvena, a? Šta vi mislite o tome? Ne mislite ništa, pa ja isto ne mislim ništa. Ali ovo belo nije loše. Plavo. Više ne znam ni koja je dobra, majke mi. Ma crvena, brate, jer sam rekao da nemamo crvenu, ići ćemo crvenu, nema tu šta se priča, secondary color. Mate, sam mu tu beše išao. Da, isto će. A vidi ovo sad foru, šta to može bude dobro? Da li nešto može da se uklopi? Bela? Ne, nikako, znači crvena opet. Tako da, to je to, roll cage. Da ne bi ginuo ono bez veze. Ovaj krov, da, isto će ovako da bude, definitivno. Sel, ništa, skirts, imamo šta bešta ovo dole. Ovo crno, ovo mi se sviđa, ovo mi sviđa, spoiler. Lili si nešto je dobro! Vrh, znači vrh. Spuštamo ga skroz do kraja da se razumemo. Transmission, full, turbo, of course. Wheels, wheels, bato, idemo, sports. Stock rims, da vidimo. Šta tu? Ove mi deluju jako lepe, jako lepe. Znači, 59 mi se sviđaju jako. Da vidimo druge. Synthetic Z isto mi se sviđaju. Težak izbor, težak. GT1. GT.
GT1, SUV, the color. O, brate, sviđu mi se jako, lele, još isto crvene. A vidi, imaš ove red, imaš ove kao svetlije malo. Oh, Garnet red, Sunset red. A, čoveče, što su dobre. Blaze red, definitivno. Blaze red, Windows. Znači, ono, da bude dark koliko može. I kad smo zatamnili stakla, to je to, drugari. Sada idemo da vidimo koliko u auto možda ide brzo, iako je free. Let's go. Jo, drugari, idemo sada da vidimo samo na kojem mjestu ću da idem, da li odem do kuće ili negdje drugde. Mada, kao što vidite, ovo autence uopšte ne ide loše. Mislim, ide poprilično brzo, čak mislim da bi možda moglo da se iskoristi za neku trku ili nešto. Mada, uopšte nije loše. Ide poprilično brzo, kao što možete da vidite. Izgleda lepo ova, znači... Pogledajte samo kako je lepo od napred, čoveče. Samo trenutak da ja nešto uradim. Pogledajte ga. Pogledajte samo kako je lepo autence. Ali ja se nadam da se vama sviđa kako ide. I da vam se svidio također i klip. Ako jeste, obavezno ostavite like i komentar. A mi se vidimo u sljedećem klipu. Ćao!